Zvezdara u srcu. Mi kad smo tu došli, naselje kad se pravilo, svako je radio kanalizaciju i vodovod kako je to mogao i hteo. Međutim, pre dve godine opština Zvezdara je lepo to uzela u svoje ruke i dobili smo kanalizaciju koja je stvarno savršena po svim pravilima i funkcioniše tako da mi više nemamo problema, da li se osjeća miris i tako dalje, pošto je naselje lepo, jako prijatno za življenje, tako da smo sad zahvaljujući eto ljudima koji se angažuju i misle o ovom kraju, sasvim okej. Mnogo što šta je uradila opština. Uradila je put, uradila kanalizaciju, vodu, telefone, sve što je bilo neophodno ovde je urađeno. Zvezdara u srcu.